I završavamo ovo nedeljni Srem na dlanu sportskim temama. Nadam se da je tako. Organizuje se narednog vikenda jedan interesantan sportski događaj. Najavit će ga naši gosti Bojan Maravić, profesor fizičke kulture. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. I Boško Negovanović, turistička organizacija opštine Ruma. Dobar dan i dobro nam došli. Posle ćemo vas da pitamo da li ćete da se priključite, ali prvo će Bojan da objasni kako je takmičenje u pitanju. Ja se ne sećam da ga je bilo u Rumi sad, ili možda nije bilo ispraćeno kako treba, ali čini mi se da je nešto novo. Pa ovo je nešto novo, da, novi vid i rekreacije i treniranja, tako da ovo je prvo takmičenje kao sa svojom težinom, koje ćemo organizati u gradu. Kod nas to će biti 1. februara u sali Radničkog univerziteta. U koliko sati? To će biti u 16 časova. U 16 časova, to je takmičenje pod nazivom Bodyweight Challenge, koje će podržati Savez sporta opštine Ruma i medijski će da podrži turističke organizacije opštine Ruma. Znači, to je takmičenje koje će više da bude promocija toga što se tamo radi u sali i nečeg novog što u našem gradu sigurno još do sada nije bilo. Šta je to konkretno? Kako to izgleda? Pošto evo sada kada meni kažeš, totalno mi je nepoznato, ali verovatno interes je gledalce, pa ajde da ih malo upoznamo. Ne mogu reći da je to nešto novo, jer to je sistem funkcionalni trening koji je već dugo godina se unazad koristi, samo što je sad malo modernizovan. Znači, to je trening po stanicama koji se radi kružno, radi se na vreme. Znači, vežbači imaju određen broj ponavljanja da savladaju tokom treninga. Po stanicama, kada to završi, pogledaju svoje vreme za koliko su ga završili i na tablu uzmi i napišu svoje ime i vreme za koliko je. Jel već imate organizovane takmičare? Da li se tu već neko priprema u Rumi za ovo takmičenje? To je više za sad još rekreacija, tako da nadamo se da će za koju godinu to još više da zaživi. Za sada, svaki trening je takmičenje kod nas. Znači, vežbači dođu na trening, uđu u salu, ja dođem pre njih, naravno ranije, na sali, pošto u našim treninzima imamo dve grupe. To je jedna početni nivo i napredni nivo, znači prilagođeni su treninzi svima. I početni nivo, znači, dobije svoj trening, napisan na tabli, napredni nivo takođe. Onda oni dođu, uđu na trening, pogledaju tablo, o čemu se radi, tako da svaki trening je drugačiji i svaki trening za njih je neki izazov i svaki trening je takmičenje. Znači, oni se takmiče između sebe, a takmiče se i to da prevaziđu sami sebe i svoje mogućnosti tokom svakog treninga da pomeraju granice. E, pošto ste ovdje da izreklamirate ovaj događaj, da li to znači da mi možemo da dođemo da pogledamo kako to izgleda u 1. februara? Događaj, da, sala je otvorena za sve. Bilo je poželjno da se dođe bar jedno pola sata ranije. Prijave su krenule već od danas, a zatvaraju se na dan takmičenja u 15:30, to je pola sata pre početka. Svako ko se oseti spreman, je li tako? Svako ko se oseti spreman, da, vežbe, ajde sad odmah da kažem, pošto dosta ljudi zavisi od toga da će se prijaviti, jer ne znaju kakve će vežbe da bude. Znači, vežba će biti sa sobstvenom težinom, nikakvog tereta. Isto će biti takmičenje, na takmičenju podeljen napredni i početni nivo. U početnom nivou bit će dve kategorije, muškarci i žene, pošto kod mene na treningu vežbaju i muškarci i žene, svi zajedno. Taman su jedni drugima konkurencija i motivacija da još više napreduju. A u naprednom nivou bit će samo muškarci. Što se tiče početnog nivoa, bit će vežbice, znači možda neki sklekovi, čučnjevi, skokovi, preskoci, trčanje u stepenice gore-dole i to će sve biti određen broj ponavljanja koji će svako moći da izvede, samo neko će to da brže uradi, neko malo sporije, a kod naprednog nivoa ubacit ćemo malo penjanje uz konopac, zgibovi koji neće prelaziti broj. Možemo reći prirodna varijanta u svakom slučaju. U svakom slučaju, da. I još samo nešto da takmičenje će da otvore najmlađi članovi tog našeg Iron Fita. Sad koliko će njih biti, vidjet ćemo koliko će njih da dođe. Da, vidjet ćemo to u subotu i tako da će oni prvi otvoriti to takmičenje. Turistička organizacija opštine Ruma, mi vas ovako znamo kao organizatore manifestacija, neki kulturni program, ali ovo je sad na neki način možda i prvi put da se ova neka sportska strana promoviše. Da li je to deo vizije o nekoj turističkoj ponudi, sportskoj ponudi Rume? Pa u svakom slučaju mi smo došli na tu ideju kad je Bojan sa svojim predlogom došao ovde, a budući da je ovo vid sportske rekreacije koji mogu da se bave i oni najmlađi, ali i oni najstariji, mi bi od toga mogli stvarno da napravimo jedan ne baš challenge day kako on danas izgleda, ali eto, challenge day, body weight, jel, to je sasvim neka posebna stvar, pa bi onda ako se okupi veliki broj ljudi na jedno mesto, da li u centru grada ili izletište Borkovac, to sigurno poprimilo i karakter turističke manifestacije. U ostalom, mi insistiramo posebno i na tom sportskom
tom turizmu, pored onog receptivnog, kulturnog turizma, verskog turizma, za koji postoje odlični uslovi ovde na prostoru Rumske opštine i u našoj neposrednoj okolini. Stoji za sport, je li tako? Mislim pre svega na Frušku goru, da postoje idealni uslovi za različite sportove i čini mi se da bi na tome i trebalo insistirati u buduće. Ovo je lepa prilika upravo da ukažemo na tu vrednost sportskog turizma. Dobro, ako uzmemo obzir da su nam dolazili rukometaši sa Bliskog istoka, da su nam se reprezentacije pripremale ovde kod nas, da i te kako ima prostora i za upravo to, ako uzmete naš Borkovac koji je idealan za pripreme sportista, jezero koje je idealno za veslačke sportove, sada imamo i evo taj novi bazen olimpijskih razmera koji će biti idealan za plivačka takmičenja, za vaterpolo takmičenja. Ako uzmete da je ta naša hala, taj sportski centar odmak na domak hotela, na domak Vile Hit, o čemu su govorili treneri i rukovodstvo mnogih ekipa koji su boravile u Rumi, bili prijatno iznenađeni da takva dva objekta se nalaze jedan do drugog i pružaju odlične uslove i za boravak i za trening. Znači, sve su to vidovi tog sportskog turizma koji su još nedovoljno razvijeni u našem gradu. Mada smo mi ugostili ovde i naše rukometne i odbojkaške i košarkaške reprezentativce i muške i ženske. Ugostili smo sportiste iz Katara, iz Bahreina, ali postoji mogućnost da njih daleko bude više i da to bude češće. I da ovakav jedan program isto može da bude deo ponude. Kako da ne? Mi smo zainteresovani evo da u ono lepše vreme u Borkovcu kad on ozeleni napravimo upravo jednu manifestaciju s pomoć Bojana i ovog vida sportske rekreacije, ali da to bude masovno i uz prisustvo različitih generacija. Dobro, za to ćete se vi pobrinuti, ili tako? On će za sportski deo, a vi ćete za masovnost, pretpostavljamo. Onda se vidimo u subotu, da vidimo kako izgleda, verovatno će mnogi prvi put vidjeti kako to izgleda. I da probamo. Hoćete probati? Ovo sigurno. Držimo vas za reč. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Poštovani gledalci, ovde završavamo ovo nedeljno izdanje Srema na dlanu Hronike Rumske opštine. Naravno, vidimo se i narednog utorka sa novim informacijama iz Rume.